Ćao ekipo, dobrodošli u novi video i da, ljudi, evo nas opet u serijalu Gas je spas. Ljudi moji, danas imamo svašta nešto da radimo, ali na samom početku hoćemo prvo da jedan traktor izvučemo koji je sleteo. Tako da idemo prvo to da odradimo i kasnije da odradimo posao kao i u svakoj epizodi što se tiče tih nekih stabala. Tako da ja ću lagano da, ajde, ne znam, možda da zakačim jednu prikolicu, sad koju tačno nemam pojma, ali ajde, možda ovu auto load. Ajde, nju ćemo. Jeste možda malo veća, ali poslužit će. Nije ovaj traktor toliko slab, ima nekih 70 i nešto konja. Tako da mislim da su 75 konja. Ali u suštini imamo još jedan traktor koji može da posluži i koji je u šumi. Tako da ne znam, ono, vidjet ćemo i mislim da je ovo dobar test da vidimo koliko može ovaj štajer. Idemo, ljudi, u šumu da vidimo da li možemo da spasemo MTZ-a 82-ka. Kao što znate, već par epizoda je već u šumi zaglavljen, tako da pokušat ću nekako da izvučem sa štajerom. Ako budem uspeo, ako ne, onda ne znam, morat ćemo nešto drugo da smislimo. Odite, ljudi, u komentare i glasajte obavezno. Kao što znate, ja uvek stavim ovaj par traktora u komentarima i onda vi svi glasate. I taj traktor ide u narednu epizodu. Kao što je ovaj štajer imao blizu 200 lajkova i bio je, opa, traktor sa najviše lajkova. Samo da vidim, ja mislim da tu imam neku štanglu ili ti taj neki tov bar, kako se to već zove, metalno da zakačimo dva traktora. Ja ne znam gde mi je to, ali mislim da je dole. Da, tačno, mislim da je dole. Pokušat ćemo sada da nekako izvučemo MTZ-a. U slučaju da ne uspemo, pa ostaći tu, pa ono, pokušat ćemo sljedeći put. Šta ja znam, ono, sve je tu nekako onaj malo zajebano da se odradi, ali dobro, ja ću to da skontam. E da, evo, tu je ovaj metalni deo koji nam treba. Tako, ovdje ćemo da ostavimo, ljudi, prikolicu, idemo malo gas i lagano da se vratimo nazad kako bismo zakačili prvo za traktora, kasnije i za drugi traktor. Ok, pokušat ćemo to. Da vidim da li mogu ovako. Mogu. Ajmo nazad sad. Malo sam ova drva tu upropastio, ali dobro, šta je tu je. Ajmo, ljudi, ajmo da vidimo kako ovo radi, da li možemo da izvučemo. Sad je malo traktor onaj u lošem položaju, tako da ne znam koliko ćemo baš. Op, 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 op. Evo ga, dobar. Ajde, ajde sad. E sad, ljudi, ovo je malo nezgodno kad nije multiplayer i kad nije sve to. Tako da mi ćemo da pokušamo ovako, znači ovo nam je neki sad prvi način. Šta ja znam, pokušat ćemo, pa ako uspemo, uspeli smo. Ja mislim da možemo da ga izvučemo, samo trebamo malo da ga pomerimo na dole da ga vučemo. Evo ga, tu je negde. Ajmo malo da ga vratimo i opet ovako na dole. Ajde, lagano, možemo mi to, ljudi. Jako velika rupa, tako da i ne uspevam baš najbolje da ga izvučem. Op, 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 evo ga, ljudi, evo ga, to je to. Uspeli smo. Bravo. Znači, 5+. Ok, sada smo lagani, bukvalno. Znači, gledajte sad šta ćemo da radimo i uživajte. Znači, sada ćemo prvo da ovog štajera, jednostavno pokušat ćemo sa njim da odradimo posao. Ako ne uspemo, evo, imamo ovdje drugu prikolicu, pa šta znam, kačit ćemo nešto. Možda čak možemo malo i wood chips da napravimo. Idemo gas, ljudi, da pokušamo da vidimo koliko može ovaj mali traktorčić od 75 konja. Jedan od manjih štajera. Inače, mislim da možemo tako da radimo i za manje John Deere-ve, za manje Fendove. Da jednostavno testiramo te neke mini traktore ili ti, što bi ja rekao, neki beba Fend ili tako nešto. Beba Fend, beba John Deere i tako dalje. Razumete što hoću da kažem. Jednostavno, te neke manje traktorčiće malo da testiramo i da vidimo kako to izgleda. To je to, ljudi. E sad, kada sam uspeo da popnem štajera, mislim da je pravo vreme da napravimo malo za našu prikolicu. To je negde na nekih 2 metara. Ne vozim sada na volan zato što mi je lakše da upravljam sa ovim sranjem za seču. Evo ga. To je to. E, sad možemo lagano da napravimo gomilu. To će sve lepo da stane na onu IMT prikolicu. Imamo ovdje već nešto što je malo nasjeckano, tako i to ćemo da pokupimo da ne stoji tu.
jednostavno u suštini možemo da napravimo ovde brdo onih nekih, šta ja znam, gomila gde ćemo da držimo sva ta drva, ali to ja ne volim da tako radim, zato što jednostavno kada su drva tu razbacana i kada je to sve posečeno, onda se dešava da se naprave različiti problemi što se tiče igranja, kao što su, šta ja znam, pada vam FPS i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, bolje je da seckate onoliko koliko vam treba i mislim da je to najbolja stvar. Ako previše opteretite taj neki save, onda ne može to da bude baš najbolje. Najbolje je da držite, šta ja znam, ono, mali broj stabala posečenih, ono, da ne bude nešto prenatrpano. Zato što to može da vam dovede do toga da jednostavno ne možete kasnije da igrate bukvalno koliko vam loše radi sama igra. Tako da to je jedna preporuka od mene i ja to tako radim. Sad ne znam, možda je vama to glupo, ali je korisno u svakom slučaju. Tako da evo, iseckao sam i mislim da možemo još jedno stablo. Ljudi, ako još uvijek niste lajkovali ovaj video, obavezno lajkujte i sabajte se na moj kanal za još ovakvog rada u šumi, serijala Gasi, Spasi, tako dalje i tako dalje. Ok, sada je vreme da malo pomerim ovog MTZ-a, njega možemo dole, zato što znam da će ona i da posluži dobro i sa wood chipsom i tako dalje i tako dalje. Tako da to je to, tu ćemo njega, idemo sa štajerom da napunimo prikolicu, ljudi. Čak je i dobro, ajde, nije toliko loše, jeste da se malo nakrivila prikolica na jednu stranu, ali dobro, nije toliko opasno. Ok, znači treba nam malo neka, evo, ravna površina, recimo ovdje. I onda prebacimo stranu i recimo ovako ređamo. To je najbolje kada su autoload prikolice u pitanju, ali dobro, šta je tu je, prosto nije najbolja prikolica i onda znam da može svašta nešto da napravi problem. Ali eto, šta je tu je, pokušavam nekako da naređam što bolje. To je to, lagana priča i šta je, braću. Ajmo da vidimo šta ćemo da uradimo sa ovom mašinom. Ok, ovdje smo već zapeli. Ali dobro, tu je blato, tako da sam to i očekivao. E, sad je sad, ljudi moji. Bukvalno trebamo da siđemo ovdje ovako. Wow, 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 dobro je, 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 dobro, dobro, gasi spas, gasi spas. Ajmo. I ovdje da vidimo šta kaže. Brate, vuče. Ladno vuče, e. Jako dobro za sada. Ide, brate. Ide, mališa. Svaka čast, bukvalno. Verujte mi, jako dobra pričica, brate. Ali ovdje već, ljudi moji, ne možemo dalje. Štajer ne uspeva. Pokušat ću da ga spustim i da krenem malo ovamo travicom. Da vidimo šta će tu da kaže štajer. Da li ima nešto da kaže, ako nema, onda ćemo da pokušamo sa MTZ-om. Ako MTZ ne može, onda čekamo narednog pacijenta. Ne da se ovaj štajer, ali u suštini trebamo još malo možda snage i uspeo bi. Ali šta znam, ono, meni deluje kao okej, nemam pojma, ali da. Evo, kao što vidite, u suštini došli smo na isto neko merilo kao malo pre i ne možemo da izađemo. Ok, tu ćemo da ostavimo prikolicu. Ovo nisam trebao da uradim, brate. Pokušat ćemo, ljudi, sa MTZ-om. Da ne kažete posle, trebao si da pokušaš sa njim, a ti nisi to uradio, fiksi. Znači, ono, baš si fiksi, zeznuo stvar, ali dobro. Evo, sada ne možete da kažete da nisam pokušao. Tako da, hajde da testiramo. Da vidimo ovog mališu. I da vidimo, konačno da utvrdimo da li je bio problem kod prikolice sa dve osovine ili je on takav jednostavno napravljen da ne može da izvuče teret malo teži. To jest, mod je tako napravljen. Znači, dosta ljudi ono misli sada ja dajem neko mišljenje o nekom traktoru. Jednostavno, ja ocenjujem modove, ljudi, igram igricu. Tako da meni su svi traktori okej i svi su dobri za neku okej pričicu. Evo ga, ovdje ne možemo, moramo još nazad.
Ovdje je baš neko brdo, neko sranje, žešće. Ajde, možda je Štajer malo teži traktor pa zbog toga, ali u suštini mislim da ovo možemo malo i da podignemo. Ali on se samo ukopava. Crn dim, znači crn dim na sve strane. Ali da li može? Da li može ova makina da izvuče? Ne može. Jeste, tačno je da ona prikolica ima baš puno ono tereta i da su drva ono baš teška. Ali brate, mislim, mora to malo bolje. Možemo ljudi da uključimo. Samo malo, da vidim da li mogu tu nekako da prođem. A nemamo mi ovdje za cijelu prikolicu, ali šta da radim, ono, koliko imamo, toliko ćemo da skupimo. Neću da mi to smeta po šumi i to je to. Ajde. Jesu malo ono zeznuta ova drva, ali dobro, šta da radim. Šta je tu je. Imamo puno tih nekih grančica. O, vrlo malo ljudi. Bukvalno ne možemo da napunimo cijelu prikolicu za jedno 2-3 stabla, ono, ko zna koliko će da treba za sve to. Znači, ono, treba će nam bukvalno brdo drva da napunimo ovu jednu samo prikolicu. Ne kažem ja, jeste ona malo je veća od one tehnostrojke koju smo imali, ali, o bože, šta ja radim. Lagano, lagano, ovo ljudi je tu završeno. Znači, tu smo bukvalno završili. Sad ja ne znam da li imam tamo negdje u šumi. Ajmo malo tamo da vidimo. Opa, da prebacimo nekako ovu mašinu. Pa kad budemo imali materijala, da odradimo to ljudi, da napunimo prikolicu i da konačno jednu izbacimo iz šume. Treba će nam dosta materijala, ali napravit će se to vremenom. Ove traktore možemo da ostavimo tu i prosto kad imamo materijal da napravimo wood chips. Sad ja ne znam da je to pravo mjesto sad za to. Možda recimo ovdje. Mislim da je ovdje koliko toliko ravno. To je to. Znači tu ćemo da zauzmemo poziciju. Ovo sve može da se pokupi sa onom autoload prikolicom. Tako da to ćemo sve da vidimo. Koliko bude ostajalo, toliko ćemo da radimo. Dve fabrike. Nismo puno radili, ali potrudit ću se da radimo sa tim fabrikama, da vidite kako to sve lepo radi. Prosto vidjet ćemo, šta ja znam, ono, neću ništa unaprijed da pričam. Vi ako niste još uvijek lajkovali, da, obavezno lajkujte. Subscribeujte se na moj kanal i evo ja trebam da izađem ovdje, a on se muči, brate, gledaj ovo. Opa, ajmo na prednje točkove, to jest na zadnje točkove, malo da skočimo, da vidimo kakvi smo. Opa, dobri smo, dobri smo. Ne moramo da skackamo na prednje točkove. To jest zadnje, i idemo u nove pobjede ljudi, veliki pozdrav, like, share, subscribe, pazite na jaja i do sljedećeg klipa, veliki pozdrav, ćao.